A fej, sad će se čuti, a? Kako se zove, si mi rekao, Karlo neće da donira 300 evra, ne znam, hvala vam ovo ono. Nemoj se baj, ovo je istina, brate. Nemoj jebat da me Miki isprozio. Nemoj jebat. Nemoguće, ovo je pornić neki. Ne, seri, WTF, brate. Ajde, javi se ti kao failed. Kako kao failed? Sad ću pokazati njegov broj u live. Ovo nisam očekivao iskreno. Očekivao sam da me isprozivao, na primjer, ne znam, bilo ko sam, znači, bilo ko, ali Miki mi nikako ono na zadnje mesto. Što, alo, pederu, pa što me prozivaš? Pa čisto pregledi na tvoj kanal, valjda znaš. Šta kažeš? Kažem, valjda znaš da tvoji pregled idu na tvoj kanal. Miki, ne kontam sad. Ljudi mi pišu sve vrijeme na live-u, svi Mihajlo te proziva, ja rekao Oni su me naterali da te prozivam. To ne bi niko uradio, jer oni to namjerno hoće da me zajebavaju da bi nam uništili naše prijateljstvo, to je 100%. Jedan je tad u chatu tad napisao. Miki, ti mene zajebaš 100%. Što? Kako može neko da te natjera da ti nekog prozivaš? Pa čisto da mene su to ljudi dosta radili, kao ono, sećaš se prošle godine. Šta je bilo? Miki, sad si ga slomio do kurca moga, majke mi. A jebi ga, šta da radim? A oni su takvi kakvi su, šta ćeš? Pa što si ti meni isprozivao, šta ima... Sad meni neko napiše, svi mi isprozivaj svog ćaleta, ja ću otići s ćaletom i isprozivat ću ga, ne kontam. Ama ja sam ispao glup, veruj mi, svako strefilo se jebio. Baš. Aj sad ću da pogledam ovo pa da vidim. Pa pogledaj, ali nema šta posebno se vidi, tu sam nešto kao pričao, kao za to što kad si mi tražio 300 evra, ono za Mercedes, ako se sjećaš. Dobro? I tu sam se najviše iznervirao i zbog toga sam ih prozivao, ništa tu nije loše. Mislim, to me najviše pogodilo, najviše. Kad sam ti ja tražio 300 evra? Pa ono, kad sam bio zbirio, pa kad sam teo da, nisam htio da pošaljem pare, nešto su ljudi klipovali, verovatno i to. Aj sad ću da vidim, ajde. Ajde pa se čujemo. Si mi rekao, Karlo neće da donira 300 evra, ne znam, hvala vam ovo ono. Koja da mu doniram kad nema? Traži 300 evra za Ja to svi mi ne kapiram. Čovjek dobije nenormalno pare. A on se tu žali... Pate, odonijaš 120-30. Što tebi to sve nije dao nego 10 evra?